ljudi stvarno da naneste žvaku, da spavim i ne pale telefon. E, tako. E, sad ću vam kažet pa nešto se desu. Čekaj samo da imam pivo. O, majke, ti nema pivo. Dobro, snimam. Malo pre sam izmislio celu pesmu, znači za Živića, za Filipa i za Aneksija, znači. Ladno sam snimio i ladno pogledam, brate, on snimamo 5 sekundi. Majke, sad trebamo opet sve iz početka. Dobro, rekao sam da snimam drugarske pesme, ovo je isključivo za narodne Hrvatske i Bosne, šanse. Sustav, znači ovo sad što lupam, brate, znači ubi Bože. Krećemo, ova prva pesma za Živića. Ide 2x3x noga. I osnovni ritam, brate. Nije osnovnjav jesu. Idemo sad reći talentovanog Nenada. Brate, Živiću, pa šta mi radiš? Nedostaješ mi puno, ti to mi svega ti. Vrati mi se, brate, u stare vekove. Svetlo puši mi, mi je džojte. Hej, lepo vreme. O, brate, živi ću, Nikola. Volim te, brate, i u javiti. Sećaš kad sam spavao ja kod tebe i kada si mi rekao ono za more. Znam da sećaš, čuo si me kako plačem tada. To je stvarno jedna nada. Volim te, brate, stvarno veruj. Nemoj plakati. O, Živiću, stare, to je to. Lepa, zvada lepa, čini koliko si. 2 minute, dobro. Sad za Fiće, brate, mog druga. Nemojte misliti da sad idem redom, brate, nego koja mi prvi inspiraci spavlja. Malo pre sam za Filipa stvarno jednu jaku pesmu smislio. Jabu sam u Kevu, znači 5 ripa, jebe Kevu. Fiće, brate, ovo je samo za tebe i za nas i za budućnost. Srbije. Šalim se, brate, nema budućnost Srbije, Francuska, parle vous français. E, koja fora, i kaže jedan čovjek, parle vous français. A jedna žena kaže, oui, on, prrrr, prrrr, kao parle vous français. Ha! E, šalim se, Filipe, evo za tebe, brate. Za Beogradski klan i za Tinti. Šalim se, počeo za Tinti, vidim što nam žao. Idemo, brate. Pipi, car. Znaš o čemu pričam? Sam da znaš, znam. Brate, mnogo te volim sve. I tebi tvoje tačke na meseru. Pičkuri. I pičke. Na leću dolazim ja tamo pre. I bojit ćemo su, našem pesmu tišti u pekaru djeda
ćemo neku rolu zvijušku. Bilo hladno u pičku manjku, pa smo otišli. Kod mene, znaš da jedemo čipse, gledamo film. Jo, da, je mnogo bio dobar film. Ja sam bio mnogo umoran, brate, pa sam spao. I tako ti kažem, brate. Mnogo te volim, brate, nema nikad se obraviš. Volim te, šopki. Barabija. Vim ko se snima, tako. Pet minuti imam pravo. To je to, brate, ušto mi šao. Ćao. Se nek sjeću da nas pravi neki drugi dan, a za ostale isto. Prema tamo izvinite. Sjedimo se, braćamo na mala, brate, prijemo se.